Jesu, pa ko je vrat? Ne znam. Ne znam. Bila vrat. Ej, bro. Ja bih ono kad cigla i uvod da nije nije nakon. Ibro, bila nešto! Ibro! Sad ćemo, sad ćemo. Mi maži. Skolju jedan! Dobro ima, dobro ima. Halo, bro. Mladost! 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 Dobro je. Dobro je. Zato što te firim učinu.